Zdravo ljudi, dobrodošli u moj novi video. Crkla sam, pokušavam još uvijek dođem do daha, samo što sam ušla u stan. Počela sam jutros da vam snimam vlog, ali mi to nešto nije bilo kako treba, tako da eto, nastavljamo, počinjemo iz ove perspektive. Danas je 5. januar i od danas sam na odmoru do naredne nedjelje, jedno nedjelju dana. Tako da smo prvi put posle 7 godina, ne 7 lupam, 5 ili 6 godina, u mogućnosti da proslavimo Božić zajedno. I Mariju i ja, a i nas dvoje sa mojom mamom. I krećemo sutra za Srbiju, tako da današnji dan će biti onako haotičan. Danas se svašta nešto radi. Hoću što više stvari da obavim. Sutra krećemo, mislim, negdje popodne. Nismo uspeli ranije. Ali se toliko radujem, jer je meni nekako Božić poseban. Posebna mi je energija. Posebno sam nešto za to vezana i volim da budem sa porodicom, posebno sa mamom koja prosto ne živi sa nama, pa mi je onda to još veći doživljaj, da tako kažem. Bila sam u shopping da kupim neke sitnice još, a sad moram da stavim na papir da vidim šta sam to zaboravila, zato što sutra je ovdje neradan dan, ne radi ništa, tako da bi valjalo da danas sve obaveze završim, makar što se toga tiče te kupovine. Ostatak dana planiram da provedem tako što ću da sredim kuću. Neki deo sam već juče odradila i prekjuče, ostalo mi je da tu malo još nešto da se sredi, da pustim još neku mašinu i slično. Uveče hoću da sredim sebe i eto, javilo se samo od sebe, nisam bila do tema. To bih mogla da pozovem moju sestru da je kažem da mi to kupi prema što dođe. To ćemo raditi. I onda to je to. Onda sutra onako, da i da se spakujem, treba da nas da li će mi biti dovoljno još 10 sati ovog dana, ne znam. Ne znam da li da vam pokažem šta sam to kupila, odvikla sam za tih haul videa i ne znam, ajde mogu da, sretla sam do Millera, mogu da vam samo ako ima nešto zanimljivo, neću da vam pokazujem nikakve sad tu gluposti. Ovo mi se svidelo, ovo sam kupila, postoji jedna radnja koja se zove Nanu Nana, nemam pojma kako se izgovara. I oni imaju, znači, sve što se tiče dekoracije i fenomenalne stvari, neverovatno pristupačne. Pa mi je ovo bilo zanimljivo, još uvijek ne znam da li ću to da mojoj mami ili ću ovdje da zadržim, mislim da ću ovo za mami. Što sam još kupila zanimljivo? A nisam nešto puno, kupila sam neke te sitnice. Ajde, ovo ću to da vam pokažem. Zašto je preslatko. Ovo sam kupila za moju baba Radu. Ovo je tako slatko. Zato što ona je, mislim, 8 onih papagaja. Nisu papagaji, kanarinci, tigrice, kako li se zovu. I onda smo joj uzeli ovo, Mario je to vidio da posjeća me na nju. Ovo su sve neke silne grickalice koje smo kupili za put. Jel? Zato što mi kao da putujemo 88 sati. Ne di Bože da ostanem slučajno gladna. A od tih grickalica ne znam, ovo bih vam pokazala, ovo sam jela. Mislim, nije bitan brend, ali je generalno ove pirinčane galete, koje ja zovem stiropor, većina verovatno, sa čokoladom. I ovo je super, mislim, nije toliko slatko, ali je ukusno i posebno ukoliko ste na nekom odvikavanju od možda tih grickalica i nezdravih stvari. O tome ću vam pričati isto kroz mjesec dana, s obzirom da su Marija i ja onako malo drastičnije rešili da promenimo ishranu. Što do duše ova kesa ovdje ne pokazuje, ali jeste tako, verujte mi. Tako da tu ima još neke stvari, ja ne smijem da vam pokažem uopšte, zato što je to poklon. Ovo mi je super, tamo da spomenem, C&A, tu sam kupila neke stvari za poklon. C&A, ja znam da postoji 500.000 godina, ali nisam, u stvari, ostalo mi osjećanje još kad sam bila mala i kad sam ovdje dolazila, da je to radnja u kojoj je sve nabacano, da ima pregrš stvari, da ti uđeš i sve stvari to onako na tebe nekako padaju. I zato onda kad sam ovdje došla da živim, nekako C&A ili CA mi je bio
stran, nisam toliko stvarno išla i posjećivala tu radnju. I onda sve više i više vidim i holove i čujem tako devojke na Instagramu, kupile su to u C&A, vidim baš zanimljive stvari. Sratila sam sada i stvarno, oni imaju stvarno mislim, asortiman im je ogroman, radnja je ogromna, za svakog ima po nešto. Ja sam našla mojoj mami jednu bluzicu koja mi je bila baš slatka, ona voli ove boje. I materijal je baš, mislim, ne znam da li je pamuk, iskreno da vam kažem, to nisam gledala, meni je to na dodir bilo jako onako primamljivo, ne piše ovde, vjerojatno ne ide unutra, ali je baš interesantna, tako da vam pokažem to, a ujedno i da dam preporuku za C&A, to ima i kod nas, toliko znam. Kupila sam neke setove, ono što je super jeste u Douglasu smo našli ovaj Versace toaletnu vodu, tako da kažem parfem, i bio je snižen sa, ovdje piše 54 evra na 20, čini mi se, muški parfem, tako da ukoliko ste u Beču ili planirate sad uskoro da dođete, svratite do Douglasa. Oni imaju dobra sniženja. Setove sam videla u Mülleru, jedan sam takav ja ovaj kupila isto kao za poklon. Parfem i ne znam kakav, mislim, meni se, ne znam da li je dugotrajan, meni se miris video, ali su tu ukusi različiti. Ovdje imam zanimljive stvarčice. Samo da dođem. U Douglasu sam još uzela i moju ovu CC kremu od It Skin Cosmetics, tako je. U nijansi je light, ovo mi je već četvrta, mislim, treća ili četvrta koju koristim, već 2 godine, rekla bih, da koristim ovu CC kremu i sada imam. Doduše nisam namestila osvetljenje, pa ova ta strana vam je tamnija. Pričala sam u zasebnim videima, mislim da imam poseban video baš za nju, a i spominjala sam je u favoritima i slično. Meni je ova krema, otkriće. Jedan puder sam, u stvari lažem, koristila sad skoro, pre par meseci, koji mi je isto bio super, ali sam prosto odustala od njega u smislu, ne znam kom, u smislu što mi se ovi sviđa, ne znam, lepše mi je. Traje mi dugo, znači ja sam posljednju sada potrošila, kupila sam je na početku godine, mislim, ako ne i prošle godine. Dobro, ja sad imam, stvarno sam nešto u posljednjih par godina i ne šmekam se toliko često, ni puno. Potrebna je mala količina da lepo nanesete na celo lice. Ovo ima 40 evra košta, ali mislim da se isplati, sastav je dobar i moja preporuka što se ovog tiče, ovo je puder krema za sve. Svratila sam izvinite, spuštam se ovako, volim vidite polne. Svratila sam do Yves Rochera, ja njih mnogo volim, ja sam njih, tačnije pre sam češće kupovala kod njih. Volim njihovu filozofiju, doduše smatram da mogu još naravno da rade na tome da budu što prirodniji i slično, ali mi se sviđa što drže do prirode, što im proizvodi idu u dobrom smeru, da budu što prirodniji i podržavam ih. Ne kupujem više toliko često zato što sam prosto, ne znam kako bih vam objasnila, da što ne znam, ali to je za zaseban video. Mnogo sam radila na mindsetu i na razmišljanju vezano i za te holove i za kupovinu i mnoge stvari mi se promenile, tako da sad imam određene proizvode koje kupujem od određenog jednog jedinog brenda koji mi traju po nekoliko meseci i onda nema više ni naviku, nemam ni potrebu da kupujem, ali mi je super ovako za poklone, jel? Uzela sam ovaj set, znači imamo 2 gela za tuširanje, zaboravih već šta. 2 gela za tuširanje, kremu za ruke i, ne piše 2 gela za tuširanje i krema za ruke, mislim da je ovo za telo, sad ne znam, mogu da otvorim, a da nešto jeste. Mislim da je ovo za telo, jeste body lotion. Ovo je sa arganom i ružom i miriše baš nežno, morala sam da pomirišem, baš me interesovalo, jer mi nekad argan miriše čudno, tako da ovo je jedan set koji sam uzela. I uzela sam isti takav set, samo sa kokosom. Kokos je njihova meni najdraža linija, najdraži miris koji oni imaju. Isto imamo losjon za telo i 2 kupke i kremu za ruke. I uzela sam kremu protiv bora i kao za
da onako da vam malo zategne lice, da tako kažemo. Ništa ne znam, samo sam videla serum, da je navadi kao nekog, ne znam što piše serum, morat ću da istražim, ali ono što sam pročitala, ovo sam uzela za moju mamu, a nekoliko njihovih krema sam je još u prošlosti kupovala i ona je baš bila zadovoljna. Ono što mi je super, kod njih uvek dobijete neke poene. Pre dok sam češće kupovala pre par godina, dobijala sam i sada dobijem od njih kao, pomozite mi, flajere, hvala, sa ovim reklamama i popustima i slično i uvek dobijete, kupite jedan proizvod, dobijete još 5 gratis. Sad sam recimo dobila ovu torbicu koja mi je super, mislim da ću je proslediti dalje, možda ću čak i da je zadržim i sviđa mi se što je ovako velika. Sad ću da vidim kad krenem da se pakujem, ali baš sam bila u nekom fazonu da moram da kupim neki neser, ovo je baš cool, ali vidjet ćemo, ili ću je zadržati ili ću je pokloniti, logično. I to je to. Ostale su to još neke sitnice koje jedan deo ne mogu da pokažem, drugi vam nije zanimljiv. E sad, odok da sredim sve ovo, da dođem k sebi, da skupim jednu kafu i kupila sam, da, ovaj CBD oil, isto za bakaradu, pošto on ima jake bolove, pa vidjet ćemo koliko će to pomoći. Odok da se sredim, da napravim plan današnjeg dana, jer znate, žena planer i planiranje sam ja, da skuvam kafu i da onda vidim šta ću i kako ću. 11 minuta, bože mili dragi. E pa to vam je što vam je, šta da vam kažem. Vratila sam se, I'm back, da ima da me slušate pola sata kako trabunjam. Ni o čemu pametnom. Šalim se. Idem prvo da rešim moju sestru da joj kažem da se vrati do DM-a, jer ono što mi je jedno među i glavnim stvarima bilo, to nisam obavila. Čemu se posle? Umorila sam se već. Jednu sam stavku rešila sa liste. Htela sam da vam snimim jedan uređaj koji smo kupili pre 2-3 meseca, mislim, a koji mi je totalno promenio mišljenje i razmišljanje o čišćenju stana. U pitanju je onaj Viledin paročistač, čini se tako kaže. Mi smo imali Viledin mop onaj sa običnim onim krpama koje se menjaju. On je bio super jer imate gore, je bio onaj deo gde možete prskate vodu i onda brišete vodu i to je bilo super. Međutim, u jednom trenutku to više nije ni radilo, niti su te krpe dobro brisale. I ja sam zapela još negde prošle godine za taj Viledin paročistač, međutim, Mario je bio skeptičan zato što je to jaka para zbog laminata, jer mi imamo u stanu laminat. I onda sam ja tako zapela, onda smo malo više istraživali i rekao, ajde da ga kupimo, da probamo, svakako je super zato što možete da podesite jačinu pare i ne morate staviti na maksimum i da brinete. Stan očistite za otprilike 15 minuta, znači blista se, topje. Pokazat ću vam sada. Ja pretpostavljam da ste i videli do sada ovakav uređaj, mislim, ono super je, možete da vidite ovde se otvori se ovaj deo, stavi se voda, ovde možete da pojačate paru od minimuma do maksimuma i dobiju se, čini mi se u pakovanju 2 krpice koje se lepe ispod. Ne bi trebalo, preporuka je proizvođača da se ništa ne stavlja unutra sem vode. Mi smo jedan po 2 put stavili eterično ulje, međutim ono što ja praktikujem jeste da na krpice koje se lepe ovde, nakapam 10 kapi eteričnog ulja limuna i tako obrišem kuću. Prvo zato što je limun odličan za tu, ajde tako kažem, masnoću i odlično skida, a drugo miriše cela kuća. Mi smo ga naručili sa Amazona, mislim da smo ga platili nekih 60 evra, tako je bio, i ima preporuku moju ogromnu. E sad, bacam se na drugi deo stvari. Hoću da operem još neki veš i to da sredim, imam i nešto da peglam, pa čekam i Dajanu da spremim ručak, tako da imam svašta još tu nešto da završim, ali sam samo ovo htjela da vam kažem zato što ga nisam spominjala ni na Instagramu, a baš mi je onako ogromna preporuka. To je to sad. Imala sam u planu da ovo bude jedan vlog koji ću spojiti sve sa svim danima i u Srbiji, ali mislim da će ovo ići kao poseban video. Zato što
sam se sada toliko, počela da pričam i toliko sam dobila tu energiju da bi bilo šteta, žao mi da prestanem da pričam, jel? To je to. Trenutno se nalazite u mojoj saksiji. Tu mi je najlepše da stavim telefon. Uzela sam kameru, međutim izvukla sam karticu da bi već jedan deo videa editovala da mogu da ga pustim posle. Jedi sad da ne vraćam, rekao ajde da se snimim telefonom. Juče sam se posljednji put javila kada sam sredila kuću i pokazala sam onaj Viledin paročistač. Posle toga sam peglala, pakovala poklone, sedela sa Dajanom neka 2 sata i bila sam toliko umorna, vjerojatno zato što uveče dok sam šetla riz duvao me vetar strašno. Tako da sam sređivanje sebe i pakovanje ostavila za danas. To sam sve uradila. Spakovala sam se brzo, za 10 minuta i nekako što sam starije, to se brže i pakujem. Mnogo manje stvari nosim. Snimit ću možda to iz Srbije što sam ponela što se tiče kozmetike, šminke, mislim minimalno. Sada spremam večeru, ručak večeru. Sa ostacima iz friždera i zamrzivača, čisto nešto da pojedem i malo ću da odspavam. Tačnije editovat ću video pa ću malo da dremnem da bih mogla noćas da vozim, a snimit ću vam sada što sam to spremila. Dan je bio onako, nešto mi je tmurnjikavo, ne znam, i hladno i cela sam onako baš, imamo se da bi samo spavala, tako da je bitno da se dobro odmorim za večeras. Spremam pastu i to je to. Evo je, pasta je gotova. Našla sam u Lidlu neki miks pečuraka, 3 ili 4 vrste pečuraka i to vam je preporučujem ukoliko nađete na to. Mislim da je iz one Deluxe linije. Super, baš su ukusne, ja to volim, a pečurke baš volim. Nekoliko ovih, kako se zove, škampi. Nekoliko komada sam stavila isto, ispropržila. Dodala sam sir, začine, skuvala špagete i to je to. I ovo izgleda toliko ukusno, odah sad jedem. Prijetno mi je bilo. Dobro jutro ljudi, dobro jutro, u 8:30 uveče, već je u stvari, da, 8:30. Mislim da sam posljednji put ovako kasno kafu pila negdje na fakultetu, čini mi se, ne znam da li posle toga. Legla sam malo u nadi da ću se lepo odmoriti, znate ono kad želite da spavate. Međutim, budila sam se na sat vremena i bila sam u fazonu, ajde još sat vremena, nateraj se još sat vremena da spavaš i sad je počela glava da me boli. Pijem kafu pa ću da popijem i neku limonadu, nešto da dođem k sebi. Verovatno zašto sam se mučila da spavam, ne znam. Ovim videom hoću da završim ovaj vlog i da odmah editujem video i da već ga večeras, eventualno sutra ujutro pustim. Što sam htjela da vam kažem? Joj. Da. Ne znam što sam htjela da vam kažem. U suštini u ovom videu manje više niste vi nešto čuli. Bog zna šta. Provali smo ovako jedan dan zajedno. Tačnije 2. Ali ono što sam ja od pre par dana kada sam izbacila prvi vlog razmišljala, o čemu sam razmišljala, jeste koliko sam ja izgubila u ovih godinu dana, ili mi se bar tako čini, ne znam, ili mi je takav period, ili su takve se zvezde poklopile, tu neku tremu, bojažljivost, taj neki osjećaj, ja sad kako ću ovo da snimim, kako ću ovo da kažem. Delom ja mislim da je to zbog vaših komentara i vašeg, ne samo na YouTube-u, nego sam i na Instagramu dobijala komentare kad sam okačila da izlazi video, da ste me toliko podržale, da ste jedva čekale kao da vidite moj video i meni je to tolika motivacija bila da ja sam prosto tako, sad mi je totalno to toliko prirodno i normalno i nema potrebe, takva sam kakva sam. Eto, sad sam trenutno ovakva, jer sam oprala sad kosu i spremam se na put dugo 10 sati i jutros, tačnije jutros u videu, mislim juče sam bila top jer mi je tako bila energija, tako sam se probudila.
reći ću nekada i nešto pogrešno i pogrešit ću, pa šta da radimo, život ide dalje, to je sve normalno. Verovatno mi je to trebalo ovih godina dana da sve to shvatim. I da se nekako još više odvažim da nešto radim. Baš mi je to milo, eto sad sam morala to da podelim sa vama. Skrenula sam, samo ću da vam spomenem i ovu knjigu i počela sam da čitam knjigu juče, Ikigai se zove, i stigla sam do 70. stranice, čini mi se 67. stranice. I to meni pokazuje odmah koliko me neka knjiga privlači, koliko mi se svidi, čim je toliko intenzivno od samog starta čitam. Znači ja ću vjerovatno preksutra završiti. Cilj za ovu godinu je jedan od ciljeva, možemo o tom isto da pričamo ako vam znači da vam snimim takav video, pa možemo da pričamo o tome. Jedan od ciljeva za ovu godinu jeste da mesečno pročitam makar jednu knjigu. Recimo sad, pošto ću ovaj do 15. otprilike da pročitam, odmah ću da započnem i drugu. Imam toliko knjiga, brdo knjiga, ja mnogo volim da kupujem knjige, volim da čitam knjige, u tome baš uživam. Meni je onaj moj zen moment kada ja skuvam kafu, legnem na garnituru, čitam knjigu, znači ja to toliko volim, još ovaj period kada mi ove lampice svetle, to mi je posebno užitak. Imam toliko knjiga koje nisam pročitala, da želim, i uvek kažem sebi neću kupim nijednu novu dok to ne pročitam i onda odem za Beograd kupim 5 novih. Ali dobro, pročitat ću ih, to mi je sad namera. Želim da, potrudit ću se da ne kupim nijednu knjigu. Imam neke vezano za zdravlje koje hoću da kupim i vezano za biljke, nešto novo što želim da učim, u čemu želim da probam, da naučim, da učim. Ali moje teme, ono što ja najčešće čitam su knjige iz moderne psihologije, savremene psihologije, knjige posvećene rastu i razvoju i to je ono što mene ispunjava, u tome uživam. Mario je recimo tip koji sluša audio knjige i on voli da sluša, više nego da čita. Ja slušam svakog dana podcaste kada šetam ili kada nešto radim, ali knjige volim baš da čitam, da mi to ostane, da mogu da je obeležim gde sam stala i sve tome slično. I poseban mi je to osjećaj kada ja držim tu knjigu. Tako da pišite mi koja je vaša najdraža knjiga, da li imate u stvari najdražu knjigu, koja je vaša najdraža knjiga i za koju knjigu smatrate da bi trebalo svako da je pročita. Ja sam recimo tip, ja sam toliko knjiga pročitala, ali ja ne bih mogla da kažem da imam omiljenu knjigu. Zato što ili imam knjigu koja mi se dopala ili nije, ili ne nije, nego nije mi legla. Evo recimo imam 2 knjige koje sam počela da čitam i u ovom trenutku, iako sam htela da ih završim, ne ležem, ne mogu da ih završim, tako da sam ih ostavila za neki kasni period. Ali nemam sad knjigu još uvek koje imam, mogu da vam preporučim knjige, ako želite da vam to snimim, za koje ja smatram da su vredne da se pročitaju, da može nešto da se nauči i da su lake za čitanje. Ja volim kada je knjiga jednostavna, kada je pitka, kada je pročitate i tačno vam je sve jasno i tačno možete da to stvarite. Dobro, to sam još htjela da kažem. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Sljedeći vlog iz Srbije. Ja sad razmišljam da li ću da nosim kameru ili da snimam telefonom, ali mislim da ću se ipak odvažiti sa kamerom. Ukoliko me gledate večeras, želim vam divno veče, želim vam divno badnje veče. Ja sam toliko smetnula s uma, srećno vam badnje veče. Nadam se da ste ga proveli, da ga provodite u miru i opušteno sa svojim najdražim ljudima i da ćete očekati Božić u totalnom veselju i miru. Ja odav da se spremim, da popijem kafu, da spakujem opremu i uskoro krećemo. Mi se čujemo iz Srbije.